Saradnja sa klinikom za hematologiju kliničkog centra u Kragujevcu je dugogodišnja i uspešna, ali u opštoj bolnici u Ćupriji konstantna je potreba za lekarima koji će da nastave trend praćenja i lečenja hematoloških oboljenja na našim prostorima, rekao je direktor Ćuprijske bolnice dr. Miroslav Stojanović. Odlučili smo to, pošto je to ima i papirologija koja je obavezna da se spremi, pa smo se obratili direktoratu kliničko-bolničkog centra. Onda su oni iskontaktirali kliniku i onda smo zajednički potpisali ugovore da to bude najmanje jedan put mesečno, a po potrebi i ranije. To će biti znači, puna komunikacija naše bolnice oko hematoloških stanja sa klinikom iz razloga, znate, kad vi imate čoveka koji već leči, da ne kažem, 90% naših pacijenata iz Pomoravlja, to je ujedno, mi smo uvek za to da struka priđe obolelima, šta može da se ukaže i pruži terapija i dijagnostika na terenu pruži, šta ne može, ali se barem pripremi za potpunu obradu na klinici. Docent dr. Predrag Đurđević je na odeljenju endokrinologije obavio razgovore sa ćuprijskim kolegama kao i prve preglede pacijenata sa hematološkim oboljenjima. Ideja je da se jednostavno u vašoj bolnici ovde oformi hematološka služba i da ja budem neko ko će da pomogne u toj cijeloj priči. U početku ću ja naravno da budem neko ko će da daje neka idejna rešenja je sa idejom da neko od mlađih kolega u perspektivi nastavi da radi to što je započeto. Nažalost, u čitavoj zemlji je sve veći broj ovih malignih hematoloških bolesti od različitih leukemija, limfoma i to je zabeležen veliki porast u poslednjih 10 godina, da znate. Tako da, najteži naši bolestici jesu upravo oni koji bole od tih malignih hematoloških bolesti, od kojih su jednim dobrim delom neki neizlečive, mogu da se zaleče, neke mogu i da se izleče, ali u principu su to pre svega dakle, maligne bolesti. Naredna poseta docenta Đurđevića planira se polovinom decembra. Precizan termin dolaska biće ustanovljen do kraja ovog meseca. Kontakt telefon za zakazivanje preglede je 035 8474 306.